Šta si rekao? Ništa, pa zasrao sam, evo ispravio sam se noćas, hoću da se vratim u Beograd, što je? Neću te zajebati, evo, kunem ti se. Uviđi. Zasereš li još jedno? Lično ću te, nemoj se smijat dok ti govorim. Neću. Lično ću te ja vrnu za bar. Zauvijek. Jesi me razumio?